Ina nosi taraha za to ono strupido alat mene. Psuješ, nema sumnje. Prostačke finske psovke. Ne blefiraj, Auguste. Otkad ti razumeš finski? Novonajmenovana upravnica pozorišta. Novog Strindbergovog pozorišta u Kopenhagenu. Zanosna dama. Nosi nokšire i psuje na finskom. A kad je danas počela proba? Znači, Gusti Strindberg. Glavom i bradom, kakva čast. Dolazi lično i personalno u Dagmarino pozorište i šta više udostojava me toga da mi se obrati. Zaista mnogo toga čovjek mora da se nagleda pre nego što mu uši otpadnu. Nasluša. Šta? Nasluša. Mnogo toga čega čovjek treba se nagleda pre nego što mu uši otpadnu. Nasluša. Naslušati se uši. Nagledati se oči. Počinješ opet da govoriš nemarno, ne može tako da radi neko ko hoće da napravi karijeru, da zarađuje za sebe. Pre pola sata. Šta pre pola sata? Dobro, valjda nisam prečula, malo pre si pitao kada danas počinje proba i odgovor glasi proba je trebala, pardon, trebalo da počne pre pola sata. A koliko ja vidim ovde nema nikog. Tačno. I? Pomerili smo početak probe zato što si ti poslao pisamce da želiš da prisustuješ, da li shvataš, zato smo pomerili vreme. Polokala si sve ovo! Veoma moguće. Plaća ovde toliki sanduci piva! Čak i pored tve bolesne žeđi. Zato, zlato moje, što pivara koristi ovo pozorište kao magacin kad se ovde ne igra, a Bog je sve dok da se ovde nije često igralo, ali što se tiče piva, pivo će biti sklonjeno odavde, jer ovde treba da se igra Strindberg. Dobre, kad dolazi? Pojma nemam, ali pivo će sigurno biti sklonjeno odavde. Za glumce pitam, ajde ovde treba se održi neka proba. Samo što nisu stigli. Htio bih nešto da se dogovorimo pre nego što dođe. To je privatna stvar, privatne stvari, porodični problemi, to se ne iznosi u javnost, to je od uvek bio moj princip. O, kakva novost. Novost. Novost, pa ja sam mislila da ti skupljaš sve moguće prljavštine koje uspeš da izmisliš o nama i da ih bez ustručavanja proglašavaš za knjige. To je umetnost. Ako je umetnost, onda izvini moj. Književnost. Htio sam da se dogovorimo, radi se o onom ciganinu koji hoće da me ubije zbog one Marte, njegove sestre. Kažu da me ponovo vreba, hoće da obnovi tužbu, pa sam hteo da se dogovorimo, pre nego što oni dođu. Baš mi je milo. Milo ti je? Da, milo mi je. Mi se do duše razvodimo, ali meni je milo što ti ipak hoćeš da razgovaraš sa mnom. Pre dve nedelje sreli smo se slučajno u jednom hotelskom restoranu. Bio si tamo na ručku, ako se ne varam, sa nekim bledim, predanim obožavaocem. To je moj danski prevodilac. Tako ti je pio reči sa usana, da sam se prosto bojala da ga ne progutaš. U svakom slučaju, ja sam prolazila kroz restoran i pozdravila velikog čoveka, ne moleći ga za dopuštenje, ali veliki čovek nije odgovorio na moj pozdrav, nego me je gledao kao crknutog pacova. Ili kao da sam par iznošenih gaća. Opet postaješ vulgar. Osjećala sam se kao sakutumo sat Markusa, što ti naravno pri svojim ograničenim jezičkim sposobnostima uopšte nećeš moći da razumeš. Šta je to? To nije finski. Ti si bila suviše dobra vaspitana da bi učila finski. Plemkinja i finski, blefiraš. E, baš tako sam se osjećala, baš tako, kao da sam par iznošenih gaća. A ja sam te napustio. Kažu da je to posljedica tvojih grešaka i skretanja. Ja mislim da su pravi. To je bilo neminovno. Ja sam te napustio. Ti si moja bivša žena. Možemo da živimo u slobodnom odnosu. Možeš da mi budeš ljubavnica. Ali ti si napušten. Ja namerno nemam da se s tobom pojavljujem u društvu. Naš odnos je strogo poslovan. Pozorište, deca, to je sve. Isuse. O, kako svečan govor. Tako si ipak upravnica moga novoosnovnog pozorišta koju sam ja imenovao, ja zahtevam da ovde vlada tačnost. Hoću da knjige budu strogo vođene i da probe počnu na vreme. Jedna žena koja hoće da zarađuje za sebe ne može da bude lenja. Znaš šta?
Da zbog te Marte nemaš čega da se plašiš. A šta se desilo? Šta si sad... Dobro, šta si ti očekivao? Reci mi šta si očekivao? Najpre hrabro u krevet vodiš jednu 17-godišnju sluškinju, a onda te hvata strah od njenog starijeg crnpurastog brata. Devojka je to uradila po svojoj slobodnoj volji. U svakom slučaju on hoće da te ubije. Jedne večeri se opija na mrtvo, dolazi kod nas, lupa čekićem na vrata i na sve to ti herojski ispariš, a ja moram da ostanem da se natežem s pijanim ciganinom i njegovom osramoćenom sestrom, samo zato, srce moje, da ti ne dospeš u zatvor. A ti znaš za moju klaustrofobiju. Ja ne mogu da zamislim zatvor. Kad pokušam sebe da zamislim u zatvoru, u meni, kao da nešto umire. Uostalom, znaš, maćino, da ništa ne bih zaradio kad bi me nabili iz rešetka. Zabole mene za ceo taj tvoj slučaj sa sluškinjom. Zabole me za to. Ja uopšte nisam ljubomorna. Uostalom, razgovarala sam sa policijom. Slučaj je zauvek stavljen ad acta. Sigurno? Da, Gusti. Da. Potpuno sigurno. Da. Jaka si. Si neverovatno jaka. Uradila si to sa neverovatnom snagom. To je bilo tako jeftino, tako trivialno. Ja sam se užasno bojao. A zašto nisi onda o tome pisao? Umjesto da napišeš onu prljavu i lažnu čandalu gde cigane prikazuješ kao ljude bez časti i savesti. Pa zato je da sam napisao istinu, da sam se bojao, da s tom kurvetinom nisam ni želeo da spavam, onda bi svi rekli da sam se poneo kao baba, a ne kao muškarac. A, tako. A osim toga, bavljenje ženskom psihom probudilo je kod mene interesovanje za psihologiju prestupnika. Žena, u stvari, ima prestupničku prirodu. Sve to međusobno povezano, zahteva studije. Gangster treba ovde svakoga časa da se pojavi. Ovamo dolazi taj. Ne. Mislila sam na svoju žensku partnerku. Jednu od onih prestupničkih priroda o kojima si govorio. Loš vic. Sili! Šarobna upravnica pozorište, gospođe Sen Strimer, na položaju pre svih. Nežnice, tretak u bujno vrto pozorište. Ko je ovaj dođavo? Da, možda bi trebalo da gospodu predstavim. Dakle, ovo je August Strindberg. Gospodin Strindberg? Gospodin Strindberg, lično? To ste vi? Mogu li moliti za dozvolu da se sam predstavim? Kad mi se već ukazala čast da upoznam jednom savremenih velikih pisaca, čije duboke reči, pisane s velikom ljubavlju prema istini, kao da sam vam poput vatrenog žiga urezan u samu kožu, ako tako smem da se izrazim. Dugo sam se divio iz daleka, obožavao vas. I kada sada Dagmarino pozorište u Kopenhagenu ima čast da vas ovde gleda kao svog gosta, onda je to istorijski događaj. Hvala. Da li bi mogao da vam dam dokaz svoje odanosti? Da li bi mogao da vam dam svoje srce? Da li bi mogao da vam dam reči koje bi opisane? Da li bi mogao da vam dam... Gotovinu! Molim? Kad već hoćete nešto da mi date, dajte mi gotov novac! A kako? Ja sam bankrot! Dakle, gotovina! Prihvataju se i manji iznosi! Ovo je istaknuti glumac Viggo Skive. Aj, on je igrao ulogu Žana u Gospici Juli, da, i sada hoće da nam pomogne u režiji ovog komada ovde, da. Viggo Skive, vaš najodaniji obožavac. Da, pričali su mi o vama. Pričali o meni? Gospodine Strindberg, ja znam da me između ostalo smatrio jednim od najvećih danskih glumaca, možda i najvećim, ali da ste vi, gospodine Strindberg. Da, pričaju o vama i o Siri. Pričaju? Kao što znate, mi se razvodimo i zato ugražavate da možete nekažnjeno da je batite. Izbijte to sebi iz glave. Ovo je pozorište. To nije bordel! Kad jednom to shvatite, postanete što duže da držite jezik za zube. Gospođo Esen Strindberg je za mene ličnost prema kojoj gajim najveći respekt i poštovanje. Lepo, i nastavite tako. Razume se, ću nastaviti. A što se tiče gospodice Julije, prestao sam. Uopšte se čudim zašto je prestala zabranjena. Uloga Žana
Bila mi je veoma draga, ja sam utvrdio da ona ima jednu takvu snagu, takvu dubinu, takvu dimenziju. Da, ona strina, cenzor Majer, stavio svoju šapu na komad. Proglasio gospođu Juli za nemoralnu. Ja sam mogao ponešto da izbacim s tog komada, ostao bi kič, ali zabole me, bar bismo zaradili pare. Ovako, probamo ja. Ali izbacite nešto iz tog teksta, to bi bilo pravo skrnavljenje. To bi bio zločin, gospodine. Mladiću, ja sam mašina za zarađivanje novca. Ja sam prinuđen da proizvodim pozorišne komade kao mašina da bih obezbedio izdržavanje parazitskih žena i maloletne dece. Gospođe, traže krv i novac. Ja dakle sebi ne mogu dozvoliti tako sentimentalan odnos prema svojim delima kao vi. Dragi moj, ali to su ipak besmrtna remek dela, zar ne? Da, uprko svemu, jesu. Dobro večer. Izvinite što kasnim. Šta ovo treba da znači? Zar ne znaš? Šta? U Jačoj ima jedna nema uloga. Nemoj! I Marija je bila tako ljubazna, prihvatila je da je odigra. Znači, tvoja prijateljica se opet pojavila. Kao što vidiš. Odvratna mala danska tribada. Mala danska lesbika. Treba da ga ljubim pre 3 godine u grezu. Nije bilo dovoljno što sam izbacio. Ja sam sada slobodna i ti to moraš da prihvatiš. Je to tvoja inicijativa? Ne tičete se. Mene? Ne i ne. Mene se ne tiče. Ne! Gospodice David, ona je i pored nevelikog pozorišnog iskustva pokazala da vlada bogatom živom i čarobnom mimikom, što mi daje sigurno. Poznajete, gospodicu David. Ne poznajem je bliža li tako čarobna. Ja je poznajem. Kako, vi se znate od ranije? Nažalost. Prošle godine proširili se glasovi da se smrtno propila, ali to, nažalost, nije bilo istina. Gospodine, ne može se tako. Ja ne trpim nikom! Ko vata moju ženu, je vam jasno? Ja sam sada ovde, gospodine Strindberg. Tu se naravno ne može ništa promeniti, ja nisam zaboravila ono što se dogodilo u grezu, ali baš i ne marim za to. Moramo se truditi da ostanemo realni, gospodine Strindberg. Tu? Tu? Ima gospodica David da sedi i da drži jezik za zube. Ovaj komad koji upravo probamo da bismo ga doveli do katastrofalne premijere, moja je jednočinka Jača za apsolutne debile i za one među nama koji su možda analfabeti. Dodat ću još i objašnjenje da ovaj izvrsni komad ima 2 uloge od kojih je jedna nema. Ima da sedi ovde, da bude nema. Siri, draga moja prijateljice, eto vidi šta ja sve ne bih učinila za tebe. Da sedi ovde i s naporom celokupne volje što je duže moguće da drži jezik za zube. A šta su to učinili s vama, gospodine Strindberg? Kad sam vas prvi put srela u grezu, vi ste blagi. Da, vi ste u stvari jedan od najnežnijih, najosjetljivijih ljudi koje znam. Vi ste takvi. Uopšte moram da slušam ovo, jel? Ja hoću da kažem da ste vi osjetljivi. Gospodine Skive, donesite nokšir, dama počinje da balega. Čemu ta vulkanska eksplozija? Kao da se plašite da nećete ispasti dovoljno muškarca. Dobro, molim te, da li bi ti pokušao da se prema Mariji ponašaš bar korektno? To je neverovatno koliko si zlopamtilo. A živjeli smo gotovo čitavih godinu dana zajedno u grezu i to kao prijatelji. Pokušaj da se setiš toga. Da se ja povučem za trenutak. Ako vam je neprijatno, samo idite. Pa ne, mislio sam samo trenutak. Do duše, malo je stvari u životu koje nisu neprijatne, a i sećanja. Sećanja su neprijatna. Ja ne mogu da se ne sećam. Sećam se odlaska ove male danske lezbijke, male danske tribade. Siri kao kraljice noći, kao kraljica tribada. Nikad nisam mislio da ćete se ponovo slizati posle one noći tribada u grezu. Marija Karolina. Ajde, molim te, stvarno, bilo je
Bilo je dosta otezanja, hajde počinjemo probu. Ja toliko godina čekam priliku da se ponovno vratim na scenu. Tako da mi sada ništa, razumeš, ništa neće zadržati. Svi da budu međusobno učtivi, August će sedeti ovde. Ja sedim ovde. Nadam se, pristojno će se ponašati, a mi počinjemo da probamo. Hajde, molim. Da, hajde. Zaista. Gospođa Esen Striberg se toliko dugo nije pojavljivala na sceni. Kako štete, da. Kako štete. Pozorišna umetnost je mnogo izgubila kad se svupi sa scenu. A pozorište to ipak nekako preživelo. A i umetnost se drži odlično. Ona se udala za mene, samo da napravi karijeru. Ja sam bio zaljubljen i glup. A ona, samo željna slava. Čarobna žena. Ne zaboravi da dodaš Gusti da sam upala u taj brak kao krava u 7 mršavih godina. Rintala sam kao sluškinja i eto to. To je bila moja karijera. Zlato moje, mnogo ti hvala. Ništa iz toga mnogo nije ispalo. Ponavljali ste to jedno drugom punih 7 godina, iz dana u dan. Zar nemate nekih novih tema za vaše svoje? Ova se stalno zaboravlja. Ona ima da bude, nema. Evo ovde jasno piše. Da bude, nema, ona ipak stalno brblja. Ali, mimika? Ne treba zaboraviti da ta nema uloga mora biti igrana sa punom mimičkom izražajnošću. Znate, ruke dopuštujte, takođe živo pokrećemo. Siri. Draga moja. Bivša žena, ti si zanosna devojka, ali uvek si pokazivala apsolutno odsustvo kritičnosti kad su u pitanju ljubavnici. Pa molim te, pogledaj samo u pravu žabu krastaču. To je nevjerojatno loš ukus kad su u pitanju ljubavnici. Neki trgovački putnici, neki buljavi podoficiri na brodovima za Finsku, trećerazredni, netalentovani glumci, lesbijke iz Kopenhajena. Između mene i gospodina Skivera nikada se ništa nije dogodilo. Meni se čini nekada ti to svesno radiš. Ti svesno nećeš nikada odabereš nekoga koga bih ja mogao da poštujem. Nikad! Tražim izvinjenje i zadovoljenje. Gospodin Strimer me nazvao žabom krastaču. A da, primite moje izvinjenje, gospodine Skive. Mnogi bi vas sada nazvali glupakom ili neverovatno ograničenim. Ja uopšte ne mislim tako. Ja mislim da ste vi, pored svega, ipak muškarac. Mi se nalazimo na istoj strani. Moramo biti ujedinjeni u borbi protiv žena. Zajme Boga, htjela bih da znam šta ćemo raditi. Hoćemo li se boriti protiv žena ili probati? Da, hajde, zaista, hajde, kreni već jedna strana prva, početak, ide, ponašajte se kao žene, kao jeli? Žene, ajde, molim te, strana prva, početak. Da, ovaj pomak koji probamo, moja je jednočinka jača. To je potresan opis obračuna dveju žena, one obe vole istog čoveka, bore se za njega, on je odsutan, ali on dominira scenom kao što se to dešava. A scena je jednostavna, jedan kutak u kafani, sto, nekoliko stolica. Ulazi Siri, hoću reći, ulazi gospođa X. Ona je toplo obučena, sa šeširom na glavi, jednom finom japanskom korpićom u ruci. Za stolom sedi ona koju zovemo gospođica Y. To je jedna žena veoma neprijatna, riđa, sa bujnim telom ispod steznika. Ona tu sedi, pije pivo i čita ilustrovani ženski list. To su njena dva omiljena zanimanja, neobično tačno i sveže žene. Auguste, molim te, molim te! Neverovatne količine piva koje ona popije u toku dana. 20 flaša, nekad i više. Ako se dobro sećam, a sećam se. Auguste! Auguste! Hajde, idem. Možda bi koristilo nekoliko redeteljskih uputstava. Gospodici David, da? Koristi li možda mirna i duboko proživljena mimika puna izražajnosti? Ajde, počinjite! Dobar dan!
Amelija mala, baš mi te žao. Sediš tako sama u kafeu i to na badnje veče. Tako me isto jednom rastužila jedna svadba koju sam vidjela u Parizu. Zamisli, molim te, mlada čita humoristički list, a mladoženja igra bilijar. E tu sad treba da uđe kelnerica sa šoljom čokolade za damu koja ne loče pivo. Gospodin Skive! Grožana u gospici Juli i tako reći o vlada o servilnošću. Morat će danas da statira. Sad, gospodine Skive, puna koncentracija, duboko proživljena mimika, puna izražajnost. To bi se moglo shvatiti kao fino peckanje. Kao grubo peckanje, gospodine Skive. Hoćete samo znak, znači, ajde. Mlada čita humoristički list, a mladoženja igra bilijar. Gospodicu David, moram da podsjetim da na premijeri kelnerica neće biti muškarac. Na sceni će se tada pojaviti mala, zgodna ženskica. Gospodica David mora da vlada svojim osjećanjima, da ne vata devojku, nikakvih strasnih pogleda, da je ne pipa za grudi. To bi uništilo unutarnju logiku komada. Marija! Gospodine Strindberg, postoje granice do kojih smete da budete prosti. Vi ćete sad otići uvređeni, nećete se više nikad vratiti. Ne, ali ja sam znala da će se ovako dogoditi sada, kada mi se poslije toliko godina ukazala prilika da se ponovo vratim svom poslu. To je neverovatno karakteristično za njega, on sve razbija. Pa to ja radim, on. Vidite, gospodine Skive, jako je teško raditi sa ženama. One su neverovatno lične, one ne mogu na stvari da gledaju principijelno. Ti se čudiš. Ne čudim se ni najmanje, ali Marija, meni je stalo da ovo radi, meni je prosto stalo do toga. Eto, potpuno nepotreban prekid. Sreća što sam ja se čuvao spokojstvo. Ajde. Samo znak da mi date. Mladoženja? Da. Mlada čita humoristički list, a mladoženja igra bilijar. E? Hvala. Znaš šta, Amelija? Mislim da bi mnogo bolje učinila da nisi sa njim raskinula. Mogla bi sada biti udata, mogla bi imati svoj dom. Sjećaš se kako si prošle godine bila srećna na selu kod roditelja svoga verenika? Sjećaš se? Oprostite, molim sam. Tu bi trebalo da gospodica David pokaže tužan izraz lica. Kako ona sve da uzima ovo pivo iz ovih sanduka? Je li to možda krađa? I nama bi dobro došla crna kafa, naravno prava. Ne ona koju su pravili one devojčure u grezu. I naravno, gospodine Skive, ne treba tako često govoriti gluposti. Tužan izraz lica. Zašto? Pa, zato što je gospodica David... Ne, ona nema razloga da bude tužna. Ona je vesela. Takva je njena priroda. Pa znam, ali po tekstu drame... Ona jednom imala verenika. Ali od kad je on uspio da umakne iz zamke, i ona i on su slobodni. Ona nema razloga da bude tužna. A ne, ona... odsutan muškarac ili još bolje... mrtav muškarac, to je sreća za ovu gospodinu. Ponekad kad je tužna, kad je potištena, ona ide na groblje da se razgali. Razgleda nadgrobne spomenike, čita imena umrlih muškaraca, imena mrtvih neprijatelja. Morate pogledati istini u oči, gospodine Skivena. Takav je naš neprijatelj. Da si možda ne želite. Dobro, šta je sad ovo? Treba li da se raspravlja o mom životu ili... ovom komadu i Dani, koja u svakom slučaju po tekstu nije identična sa mnom. Dobro bi nam došla crna kafa. Kad bi gospodin Skive, koji grožana, gospodici Juliji... Da, i tako reći, ovladao servilnošću. Dobro, pokušaj. Kad biste vi, hvala.
Prošlo je toliko vremena, ako ovako nastavimo, nećemo do zore. Da, pre nego što se potpuno slomim, da li mogu da ti objasnim kako ja osjećam ovo? Ti ćeš meni da objasniš kako... Da, da ti objasnim kako ja osjećam, da, mislim. Da, kako ti osjećam? Dve žene se sreću, to su drugog rastanka. One su obe bile zaljubljene u istog čoveka. On, naravno, nije prisutan, ali on dominira se. Tako, odsutni muškarac, to je centralna tačka, one ga vole. Jeste. One se bore za njega. Naravno, na ženski način. One se bore za njega i u toj borbi pobeđuje jača. Potom se ta jača vraća mužu, da li je tako? Tako je. Naravno da je tako, jer takav je tekst. Pa ja znam kakav je tekst, šta pišu? Pa u tom slučaju drži se teksta i ne mešaj u to Marinog bivšeg velika. Ko to radi? Pa ti opor! Ja! Zbilja čudan komad. Baš čudan. Dok se čita, ima se utisak da sve vreme traje nekakva maskarada. Sve što je važno nalazi se van teksta. Kada ste to napisali? Neposredno posle vašeg odlaska iz Greza. A pa znači tada? Tada. Kad kažete da je napisano? Gospodine Skive. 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 Imate valjda i neko ime? Vigo. Vigo? Vigo Skive. Vigo Skive. Nimalo lepo. Šta ćete, vi ste ipak muškarac. S vama može da se razgovara. Znate, zločinci, majmuni i žene. To su stvorenja koje se upravljaju prema instinktu. Sa muškarcem bi može da se razgovara. Molim vas, priznajte mu da je u pravu. Neka se naš mali Strindberg, neka se naš Strindbergčić zadovolji. Nama to uopšte neće smetati. Napisao sam taj komad pošto sam prethodno iz naše pristojne kuće u Grezu izbacio gospođicu David i njenu prijateljicu Sofiju, također lezbijku. Kako izbacili? Zašto? Hajde, slobodno ispričaj. Nemoj da se ustručavaš, kad god te slušam, za mene je to svaki put ošamućujući doživljaj. Nešto malo činjenica, a onda kreće čista fantazija. Niste valjda digli ruku na gospođicu Davidu, ne bi bilo biteški? Moj položaj u to vreme, gospodin Skive, ja sam živeo u inostranstvu, sam, izolovan od svih, okružen svim tim damama koje opasno lepršaju, kao slepi miševi. Ja sam se osjećao ugroženim. Zar se i vi ne bojite? Pa vi se strašno bojite. Čim se gubite u tim blistavim, slikovitim komplimentima? Slepi miševi, mraku. Samo da sednemo tamo. Iz Kopenhagena su doputovali dve prijateljice. Marija i Sofija von Holten. Obe su tri bade. Jedna se bavi pisanjem, a druga slikarskim mazarijama. Znate li šta se dešava, gospodine Skive? Otimaju mi moju ženu. Gospodin Strindberg. Tolerišem. Živim s njima. Trpim duge ljubavne izjave moje žene grudima. Telu. Gospodice David. Stalno su zajedno. Stalno se cmaču. Šapuću. Kao da ja ne postojim. Onda i deca počinju da je vole. Dreka. Marija. Ali samo ta dreka. O toj Mariji i ta perverzna erotika. A onda, na oproštenoj svečanosti. Kako biste priredili oproštenu svečanost posle svega toga? Naravno. Te noći. Marija je morala da otputuje. Spetljala se o nešto s jednom devojkom iz okoline, navukla na sebi gnev seljaka, morala je da ode. Te noći, koju nikad neću zaboraviti, buknula je punim sjajem vatrena ljubav moje voljene žene prema čarobnoj Mariji Karolini David. Padale svu noć svetla, blaga kiša.
Ja sam dugo stajao napolju. Onda sam ušao unutra, tamo su bile one. Šteta što niste mogli vidjeti predmet vatrene ljubavi moje voljene žene. Ja se tako jasno sjećam. Vidim je. Riđokosa. Debela. Sa žutim očima. Obrazi ponaduli od pića, stalno je pila. Najužasnije, najnakaradnije stvorenje koje se može zamisliti. Seoski dripac bi pobegao od nje. Žute oči. Obrazi podnaduli od rakičine. Mlohave bore oko ufa. Izvinite, gospodine, jel vi baš konkretno mislite na gospodicu David? Siri je pevala neku romansu svojim lepim, čistim glasom. Kad je prestala, sede pored ovog čudovišta, a ovo dansko čudovište ustaje, obuhvata njenu glavu obema rukama i počinje svojim ustima da guta njene usne. Ta ljubav nije platonska. Pomislih, a tada napolju postade sasvim vidno. I šta ste učinili? Opio sam tu strvinu na mrtvo. Šta kažete? A ne, nemam namjeru. I običaj svoju ženu da nazivam strvinom, osim kad zasluži. Mislio sam naravno na gospodicu, da. A onda sjeća se da ste izašli napolje jer se niste dobro osjećali. Sjećam se, zagledali ste se u mene tim svojim lepim, krupnim očima. Onda ste počeli neizmenično štucati i puštati neke tihe, idiotske krike. I najzad ste se isporaćali. Ja nikad u ljudskom obliku nisam video nešto tako nakazno. Vi ste to tako videli, gospodine Strindberg. Zanimljivo. Moji pogledi na žensku emancipaciju otad su postali definitivni. Je sve to istina? Upitajte dame. Je sve to istina? Vidite, postoje dva tipa pisaca. Jedni lažu, iako upotrebljavaju deliće istine, a drugi pišu istinu, iako izmišljaju činjenice. Koji tip ja spadam? U najgore. Ali šta ste vi učinili, gospođo Strindberg? Šta ste sa vama dešavali? Ništa. Ništa? Ništa, ja sam samo bila tužna. Pa ta Sir je bila tužna. Ona je izgubila svoju ljubljenu. O, bila je tužna, šetala je po šumi, pevala tužne pesme, obilazila omiljena mesta sve ljubljene i u duši nosila žalost. Nije li tako bilo, Sir? 4 duge godine živjeli smo odbačeni u toj evropskoj pustinji. Putovali smo, stanovali po pansionima, svađali se. Živjela sam sa ovim ovdje, ovim detetom, koje je bilo paralizovano od straha, ali koje se osjećalo kao div i nije bilo ničeg. Apsolutno ničeg u čemu bih ja mogla da se iskažem. Ja sam čekala bolja vremena. Još uvek čekam, starim. A onda je došla ova žena iz danskog grada Kopenhagena, koja je potpuno slobodna, koja govori sa mnom kao sa čovjekom koji je još uvek za nešto sposoban. I govori mi da nije kasno. Ne razumem zašto je onda trebalo da je ne volim. Zato sam bila tužna kad ju je izbacio. Apsolutno i jedino što je taj zaslepljeni đavo mogao da vidi, to je da je ta slobodna žena lezbijka i alkoholičar. Kao da je to nečuveno važno. Valjda to čovjek smije da konstatuje. Dobro, konstatuj, molim te, da li si završio
Zapišite njegove misli. Ja bih samo želeo da upitam gospodina. Ne, ja u poverenju mogu reći da su te tri zavodske dame pune tri godine iz večeri večer zahtevale da se igra preferans, a s druge strane nisu bile u stanju da nauče pravila preferansa. Svatate li sad šta znači patnja? Samo da se... Jednom ste pričali o svom ocu, kako ste mrzili njegovu prirodu i kako niste htjeli da postanete kao on. Pa? Jeste li se promenili? Šta se to s vama dogodilo? Jo, Marija, molim te, ne pitaj ga. Ta stvar je davno izgubljena. Kad god nije u centru pažnje, njega proždire strah. Tada sve puca, tada postaje opasan kao uplašena zvečarka. Glupi. Neuspeli pokušaj čeprkanja po mom duhovnom životu. To se vas ne tiče. Nikog od vas. Moj duhovni život spada u istoriju književnosti i neka te za njega ne boli glava, Siri. A sme li damsko čudovište nešto da upita? Naravno. Da li ste posle one noći odlučili da napišete ovaj komad? O ponovnom susretu dveju zaljubljenih žena. Je li to ovaj komad? A kako bi bilo, možda smem da predložim, najpokornije, kako bi bilo kad bismo se za koji trenutak posvetili probi ovog komada? Da, bit će to djavolski zabavno. Počinjemo probu ponovnog susreta primara. Mogu misliti kako on to zamisli. Ajmo sada, puna koncentracija. Da, da, ajmo. Da, kafa ne bi bila na odmet kad bi gospodin Skive, Krožana, u gospodici Juli, kad bi se, i dakle, kafa za gospodu i mnogo piva za dan. Ajde, idemo. Gospodine Strindberg. Ajde. Da. Sada se sećam. Sada se sećam kako je počelo. Da. I zašto vas volim. Sada se sećam. Da. A deca su dobra? Da. Ili Karin naučila da upotrebljava onaj fotoaparat koji sam joj kupio? Ne znam. A možda bi preko leta mogli da provedu kod mene 2-3 nedelje na moru? Ne. Ti bi bila slobodna? Ne. A možda bi gospođica David mogla da popije jednu flašu piva? Hajde, učinite izuzetak, jednu jedinu flašu, neće vam škoditi. Zašto da ne? Pa ja ću popiti flašu piva, gospodine Strindberg. Ja nikome nisam krila da sam alkoholičarka, pošto ja to jesam. I onda? Živjeli! Živjeli! Evo, svi su čuli priznanje, svi prisutni. Čak i gospodin Skive, koji je pored svega ipak muškarac. I ne može da bude optužen da se razilazi sa istinom prosto iz navike kao dame. I on je čuo. Pa ja vam mogu dati pismenu izjavu da sam alkoholička. To možete iskoristiti u svojim knjigama. Pretpostavljam da ću se jednom i ja pojaviti u njima. O Bože! Ja mogu samo da kažem o Bože! Šta o Bože? O Bože! Šta o Bože? Znači, zato ti u svojim delima toliko pišeš o vampirima, jer si sam vampir. Sve su tu u stvari tvoji autoportreti. Ti proždireš ljude, proždireš. Ja opisujem ljude. To je razlika damice. Proždireš, evo imate ovde pred svojim začuđenim i očaranim očima Veprase Rimnera, onoga iz bajki, koga iz dana u dan jedu bogovi Valhale. Neprestano jedenog i proždiranog u desetinama najpoznatijih i najcenjenijih maestrovih dela, a ipak stalno živog i uvek spremnog da ponovo bude proždran. Voila! Ja sam od te svinje načinio svetsku znamenitost, a ona nema ni toliko pristojnosti da mi za to bude zahvalna. Zašto da ti budem zahvalna, objasni zašto da ti budem zahvalna, zato što me stalno javno izlažeš i čerečiš sve dok ne padnem okrvavljena sa izvađenim srcem. Da li zato treba da ti budem zahvalna? Čini ti se da tu ležiš okrvavljena sa izvađenim srcem, ali onda reci sebi. Hier liege ich und mache Literaturgeschichte. Ja tu ležim i stvaram istoriju književnosti, ej. Proždireš ljude, ja opisujem proždireš ljude. Ih i si
Savaš, trebalo je samo da ga vidite one noći kada je ona sirota gospođica pokušala da se ubije. Stanovali smo tada slučajno u istom hotelu i kod nas je upao jedan Ovan koji nam je ispričao čitav događaj, jer muško, naravno, nikada ne ume da drži jezik za zube. O Isuse, Isuse, da ste samo vidjeli kako ga je gospodin Strindberg pažljivo slušao, kako je halapljivo gutao pojedinosti, kakav izraz maestrova lica, kakva neumoljiva zainteresovanost proždirača ljudi, gospođica koja je pokušala da izvrši samoubistvo, odnos sa slugom, nesrećna ljubav, biva napuštena. Možda materijal za novi komad. Plekinja, ivanska noć, odnos sa slugom, nož, krv. I te njegove oči, koje su sa ledenom otuđenošću beležile svaki detalj. Siri, zar ti ne osjećaš ono ogromno saosećanje koje se krije u drami gospođice Julija? Nisi ti bila toliko puta proždirana kao ja. To je ipak razlika, zar ne? Zar sam ja tu ženu, izdajicu, krvopiju, morao da zavoli? Zaista volite Siri? Naravno da je volim. Naravno ću uvijek voleti. Ali to nije njena zasluga. Kad čovjek nekog počne da voli, to dođe samo od sebe. Kao rak. I kao kuga. Ljutim se što sam morao da se zaljubim baš u nju koju toliko ne podnosim. Koju toliko ne podnosim? Da mi je to užasna nepravda. Ti si ipak vampir. A može biti. Ti si parazit koji iz mene isisava krv i novac. Lencariš, učeš se sa devojčurama, sanjaš o karijeri za koju nisi sposobna, a ja sam vampir koji iz tebe isisava sokove. To je valjda normalan porodični život. Da. Gospodine Strindberg, šta je u stvari ono što je u piscima neobično? Ništa. Ja znam. Mi zapisujemo reči. To je u osnovi neobično. Ja zapisujem čovjekove brige i osjećanja. Godinu dana, 10 godina, 100 godina ranije. Vidite svoje osjećanja zapisana. Da je to neko već proživio i zapisao, ko zna kad. Vas obuzimaju strah i revolt. Ne revolt na ženski teror nad ljudima, što bi bilo normalno, nego revolt na onoga koji je to već zapisao. Ja mislim da je to neobično. No čuješ li ga, Marija, molim te, naš Gusti se veoma razvio od vremena kad smo ga upoznali u Grezu. I vidi samo kakva vitalnost. Zamisli kad bi se ta vitalnost upotrebila u borbi za oslobođenje žena. Da li bi mogli malo da prođarate onu svoju, gospodine David? Zacepite onu svoju, ako ju uopšte imate. To je bilo glupo. Izvinjavam se. Hoćete napismeno? Izvinjavam se, je bilo glupo. Jeste tamo u Grezu, živeli smo u velikom prijateljstvu i velikom siromaštvu, ali zato? Zato što sam ja iz večeri u večer bio prinuđen da igram preferans sa dvema danskim lezbijkama i s jednom ženom koja se stalno silila da to postane. S druge strane, niste bili u stanju da naučite pravila preferansa. Danju ste tražili, noću ste se balavili o svojim
krevet im je, a Danju se traže da ja koji sam na svoj grbači teglio tri dame da se ja borim za oslobođenje. Moj odgovor je glasio i glasi ne. Gospodo, gospodo, proba, proba, komad. Ah. Siri, molim te još jedno pivo. Hvala. Odakle? Dakle. Od onog mesta kad gospodica David pije pivo. Siri, hvali domaću sreću. Domaće ognjište je ipak najlepša stvar na svijetu. Ted baš tako ima običaj da kaže i moj pokojni otac teški sifilističar. Sredom i petkom, naravno, kada je odlazio na spavanje, pošto je prethodno silovao moju majku. Domaće ognjište je ipak domaće ognjište je ipak, sem pozorišta, da, najlepša stvar na svetu. A tek deca, ali Amelija, ti to ne možeš da razumeš. Ne, ne, ne možeš tako, ne možeš tako igrati. Ti moraš biti ubedljiva. Ti moraš govoriti kao da se obraćaš jednoj emancipovanoj majmunici koja je sve stračkala, koja truća o nekoj slobodi, ali ti moraš biti ubedljiva, ti imaš svoja ubeđenja. Biti ubedljiva. To je nevjerojatno kako nema nijedne žene koja je bila, recimo, dobar konjarski trgovac. Nedostaje im vatre. Pogledaj, Amelija, pogledaj što sam kupila za svoje musavce. Vidi, ovo je za Lizu. Vidiš, može da sklapa oči, može da okreće glavu. A ovo ovdje, ovo je za sina. Pištolj sa zapušačem. Pa! Ne, molim vas, pa... O, Bože! Tu bi trebalo da gospodica David pokaže tužan izraz. Ona mora izgledati preplašena. Pa! Bože, kakva će ovo biti predstava? A uplašila si se, jeli? A vidi ovo ovdje, pogledaj, molim te. Ove lale sam sama izvezla. Ja ih uopšte ne podnosim, ja ih ne trpim, ali on voli, on obožava da svuda ima lale. To je sigurno dobar komac, ne? Da li je dobar? Dobar! Samo da jednom bude izveden, ali ovaj neprekidni ženski tračeraj nikad se nećemo pomaći s mesta. Ja ne bih htio da izrazim bilo kakvu sumnju. Ne izražavajte ništa, zavežite. Možemo li da nastavimo, maestro? Možete. Je li, Amelija, ti nikada nisi vidjela kako Bob ima mala stopala, a kakav hod, opako, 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 opako. A kada je ljuta, ono da opako lupi nogom, pa kaže te odvratne devojčure nisu opet skuvale crnu kafu kako treba. Ili kaže te odvratne kreteruše nisu stanju da postave sto kako treba, a kada je hladno, onda viče, o Bože, joj, joj, smrzo sam se, kako mi je hladno. Kada će te idiotkinje naučiti, da nauče da održavaju vatru u kaminu, joj. To je potpuno promašeno. Te sitne, dirljive pojedinosti muževljeva života, to ona opisuje s toplinom. Bez trunke i smevanja. Odsutni muškarac, to je centralna tačka komada. One ga obe vole, one se bore za njega. Toplina. Toplina, da, da. Da, Amelija, stvarno je sramota što sedim ovdje i ismevam svoga muža. U svakom slučaju on je drag, moj dobri muž. Trebalo bi baš i ti da imaš jednog takvog. Siri. Dobro, izvinim. U svakom slučaju, on je drag, moj dobri mali mužić. Vižljasti mali crvić. Kao kisa glista, vlaža si glista. Siri, nemoj se moliti. Nije se u rupumu kao nije ripiteku. Nemoj moliti. Siri, toliko si puta obećala, ja sam znao da ćeš ti za to pronaći priliku, zato što znaš da ja to nisam prevladao u sebi.
redovno, svim prilikama si to govorio. A ja sam se povinovao tvojim željama. Kao što obično radi ljubavnik. Igrao sam paža, dete. A ona je uvijek sipala otrovne šale iza mojih leđa. Auguste, mali moj, ne primaj to tako k srcu, pa ponešto moraš i ti da otrpiš. Moram. Moraš, tako je sa svima nama. Ljudi iskorišćavaju naše slabosti da bi razbili naše samoljublje, ali ti, o Bože moj, pa ti, ti iz toga možeš da stvaraš literaturu, zar ne? Ne iz toga, ne iz toga, nego uprkos tome. Na noćnim prijemima, među prijateljima, kad god bi popila više od 5 flaša piva, dolazilo bi to. Ja sam bio nežan, ja sam bio delikatan u tim polnim kontaktima. Ja sam mislio da ona tako želi, mislio sam da me voli kao dete. Ona me prezirala. Prezirala me kao muškarca. Sad rado trpi batine samo da dobije ono što je treba. Gospodine Strimer, pa niko sirinu pričicu o vašoj veličini. Mislim, nije primijenio drugačije nego kao šalu, bez ikakvog značaja. Pa da ću sigurno početi da nam priča kako je spavao sa onom 17-godišnjom Martom, jel? To se ponavljalo i ponavljalo. Kao sićušni ubodi iglom. Slatka. Mala. Sivi. Slatka. Mala krmača. Sa pološa umućenim očima koje su plivale u alkoholu. I sa sitnim, pikantnim vicevima. Kao da je uvek zavrtan kriv, ako je muter preveliki. A susto, slušaj, nije ovo blizu. Nije ovo, što je sad vidimo? Sećate se, gospodice, niste mogli zaboraviti. One večeri, otišao sam u Ženevu, podvrgao se ne prvi put kontroli snage, ispitano je moje seme, po nalazu plodan, a onda je on izmeren u stanju erekcije. Slobodna Berninijeva statua bez podrške. 16 cm sa 4. 16 sa 4, gospodine Skive, naučno provereno. 16 sa 4? Izvinite, je li 4 cm obim? Mamlaz! Dužina 16. Prečnik 4. Pa znate, ja nikad ne merim poprekom. Mislim, trebalo bi činiti to sigurnost u pravu. Da. Uzima se prečnik, pa se deli sa 2. Tako se dobija poluprečnik. A onda se obim izračunava po obrascu 2RP. 2RP? Pi! Pi je jednako 3,14. Znači, moj obim iznosi 2 puta 3,14, znači 12 cm, 56 mm. Potpuno sam ubeđen, gospodine Strimer. 2 puta poluprečnik puta fi. Pi! O, za Boga, čime se oni bave? Matematikom. Oh. 16 sa 4. Ona je ipak ponavljala, stalno. Svoje aluze, jedna vlastita nevernost. To što me stalno varala sa netalentovanim, sa puljavim fincima i sa podoficirima, to je čisto moralni zločin sa svim mogućim posljedicama, kao što su sifilis, vanbračna deca, sve to trebalo da bude opravdano onim što je ona nazivala mojom slabošću. Značilo bi dakle da sam slab? Ja sam. Ja sam slab, ja! Ja koji sam proputovao celu Francusku za 21 dan! Trećom klasom, pešice, sa prtljagom na leđima! Ja! Ja sam slab, ja sam se penjao na Alpe! Jahao sam na konju! Od Bebeja do Lozane! Preplivao sam preko Firolštetarskog jezera! Rizikujući život! Užasno hladna voda! Strah!
Ja sam slab! Ja sam slab! Morate se smiriti, gospodine Strindberg, pa... Da. Ja ne bih smio ovako da se ponižavam. Ja ne znam zašto ti napadi na mužjaka u meni tako bole. To je istina, nisam bio veliki u mirnom stanju. Ali u erekciji normalan. A ipak su me ismeva. Jednom je u otvorenom prostoru, pred jednom kurvom, priređena penis parada. I ta kurva mi je dala sasvim dobru ocenu. Doduše, bez pohvale. Gospodin Strindberg, ovi, onu matematičku formu. To ne igra više nikakvu ulogu. Ženi budućnosti nećemo biti potrebni. Neće nas upotrebljavati. Pa pogledajte ih samo. Ništa ih se ne tiče, ne samo moj ševac. One su podjednako ravnodušne i prema vama. Ništa ih se ne tiče ni vaš ševac. Gospodine Strindberg, ne možete tako govoriti. Tako se valjda pored svega i ne može govoriti. Mali ševac. Srednji ševac. Veliki ševac. Nešto manji, no srednji ševac. To ne igra više nikakvu ulogu. Neće nas upotrebljavati. Ja to osjećam. Ja to osjećam pre svih. Ja imam alarmni uređaj ugrađen u mudima. Opasnost! Okledaj, molim te, okledaj tog muškarca. A možda se to odnosi na vas, možda ni vi neće biti potrebne. A, sva ta nova istraživanja, po novim istraživanja, ženski polni organi neće moći da budu zadovoljeni samo pomoću muškog spolovila. Sve se ljulja, sve se venja. Ja neću dozvoliti da me žene ubiju. Udarac za udarac iz osvete u samoodbrani i osveta znači da postoji krivica. To se te posljedica krivice. Svetiti se nevino bilo bi besmisleno. Znači, žene su krive. Gospodine Strindberg, ja ne poznajem nikog ko razmišlja takvom ženskom logikom kao vi. Nikog. Ni među onima koje sam čitala, boga mi među onima koje sam upoznala. Žene su potpuno lišene logike. Pa to sam upravo imala na umu, ali kod vas, znate, kod vas ta ženska logika deluje nekako veselo. Sam nedostatak logike kod vas ima vrednost lepoga. Pa da. U vama čuči delikatna mala žena. Delikatna mala žena? O njemu tako nešto reći? Pa kako možete gospodinu Strindbergu tako nešto kažete u lice? Da, nežna, intuitivna, zagonetna mala žena. Protestujem u ime gospodina Strindberga. Takve svinjarije, delikatna mala žena. To ne mora da čuje. Nikad mi niste dozvolile da budem ono što jesam. Ja vas zato tako mrzim. Zato. To je zanimljivo. Da. Četvrta. Jeste, tačno. Bićete mrtvi pijeni. Hoću. A ipak vi vodite život slobodnog čovjeka. Znate, ja osjećam i neki respekt prema vama. Vi niste ona koja samo priča. Vi ste od svog života učinili nešto. Hvala. A možda je to samo slabost karaktera. Možda loše poreklo. Vaš otac. Da, ali vi niste upoznali moju majku. Ona je bila vanbračno dete iz Luke, unapređena u suprugu kopenhaškog plemića. Gospodine Strindberg, da ste makar jednom napisali služankinu ćer, a ne samo služankinog sina, ali niste hteli. Pretpostavljam da si vaša majka smrtno propila. Ponekad kad mislimo brižljivo obrazovanim humanistima koje sam upoznala, e pa uviđam kako je prijatno razgovarati sa takvim usranim tipom kao što ste vi. Tačno, majku sam bolje upoznala tek onda kada je postala slobodna. Bilo mi je jasno da ona nije pavijan sa dušom zločinca, već da spremna na parenje. Takve iluzije ženu vrlo brzo ubijaju. I? Pa slomilo je što tom slobodom nije znala šta da radi ni kako da je primeni. Ta sloboda je za nju bila... Beskorisna! Bila je beskorisna, znam. Znate?
Sećate li se one naše male oproštajne večeri u Grezu? Lepo ste to opisali, lepo. Svetla, blaga kiša. Ili video sam kako je to dansko čudovište ljubilo i na kraju... Na kraju onaj lepi, onaj sivi osvit, noć tri bada. Pa da se pitam da li ste ikad shvatili kako sam ja to osjećala, to što sam tako izbačena, kao ogavni pacov, beskoristan u svakom pogledu. Nemojte više piti. Ne, vi ste rekli kako ste onu riđu mrcinu opili do besvesti. Ja sam se stvarno osjećala grozno, stvarno. Stajala sam oslanjajući se ramenom u stup kapije i povraćala. To je bljuzgalo po hali. Siri je trčala u krugu, u besmislenim krugovima. Trčala, vikala i plakala. Ja sam se ispovraćala brzo. Trebalo je da otputujem, ali Siri je plakala. E pa to je bilo kao da se sijamski blizanci rastavljaju satarom za meso. Da li ste to shvatili? Stajali ste samo nekoliko metara dalje od mene, baš ovako, kao sad. Ja sam bila strašno pijana, ali sam vidjela vaše lice i vaše usne, kako se miču, nisam ništa čula, ali pretpostavljam da ste vikali i vređali me. I tada odjednom, iznenada, ja sam vas zavolela. Činilo mi se da vas odlično shvatam. Ni vi, ni ja, nikome nismo bili ni za šta potrebni. Kao da je to lice preko puta mene. Kao da je to u stvari moje lice. Za mene je žena kao cvet. Šta? Zar se ne bi trebalo truditi da se upozna priroda žene kao biljke? Za Boga, ovaj kreten još uvijek ovdje. Čekamo fotografa, treba da dođe večeras. Fotograf? Treba da ovekoveči vas sa mnom Dagmarino pozorište za potomstvo. Za potomstvo? Da ga potražem? Da. Ništa od svega ovoga neće ispasti. Mislim da je ovo kraj moje pozorišne karijere. Pozorište će biti neutešno. Bog zna da li će se uopšte vratiti. Ne, ne smemo sad odustati, ovdje smo se slučajno odustavili, moramo... Moramo da probamo. Moramo, ovo nam je jedina šansa. Svima nam je potreban novac. Ova rupa od Dagmarino pozorište, to je sve što imamo, ajde. Ajde, nismo još sasvim izgubljeni. Odakle? Idemo od onog mesta. Tako je to čudno s ovim našim poznanstvom. Tako je to čudno sa ovim našim poznanstvom. Da, zaista. Kad sam te prvi put ugledala, toliko sam te se silno bojala da se nisam usuđivala da spustim pogled za tebe. I pošto nisam imala hrabrosti da postanem tvoj neprijatelj, ja sam postala tvoja prijateljica. E, vidiš, to je najčistija laž. Nemoj da komentariš. Znala sam da moj muž ne može da te podnese. To je već bila velika istina. Pa, Širi,
On je smatrao da je sloboda zarazna. To me je stezalo kao loše skrojena haljina i što god sam činila, činila sam da bi se on prema tebi ponašao prijateljski, ali to je bilo potpuno bezuspešno. Pa da. Hajde, mili moj, priznaj sad u stvari, hajde, priznaj sad ovde, da si ti sve vreme bio ljubomoran. Priznaj da si bio ljubomoran. Neverovatna uobraženost, egocentrizam, kao da Komar govori o tebi i o tvojim majmunicama, kao da si ti pupak sveta. Nauči se jednom da igraš i da držiš jezik za zube. Pa kako hoćeš da govorim ušima? Ne igraj i ne komentariši. Ne mogu, jer je ovo ovde loše i lažno napisano. Ovo? Loše i lažno, i to uviđam sada kada sami pokušavamo da probamo ovaj komad. I mislim da je jedina šansa da taj komad uspe u Kopenhagenu, a to je da ga igramo na finskom i da kažemo da je to neka Ibsenova stvar. A tebe? Tebe ću svoj digavaca potpuno prećutati. Upamo! To će ti biti kazna. Umire. Baš moramo da raspravljamo šta je istina. Ovo svaka reka je istina, ovo je dokument, ovo svaka... Dovolite, sad se disharmonija u našem braku nije pojavila onog časa kad se pojavila ova krma. Dragi Gusti, tebe uvek, kao i većinu muškaraca, obuzima nerazumljiv strah kada sretneš slobodnu ženu, jeste? I onda se u tvojim genitalijama oglašavaju alarmni uređaj, i onda ričeš da je to lezbijka. Šta je, možda nije lezbijka? Naravno da jesam. Eto. Pa šta? Ti znaš da ja ne trpim druge žene, osim slobodnih, ali te slobodne žene, one bi morale da rade. Da me vole. A ne da pričaju gluposti i da preziru moje spolovilo. Dragi moj, za tebe žena sigurno nije kao cvet. Jeste. Ali ako je cvet maka, lep spolja. Opium iznutra. Opium. Žena je... Kao makov cvet. Neverovatna mržnja prema ženama. Ja to stvarno ne mogu da mrzim žene. Ne mogu. Dobro, zali bi ti volela da se tvoja kći uda za ženu? O, Bože moj, da. Da. Mislim da bi to bilo veliko olakšanje. Sve. Šta to znači kad čovjek ovi osjeća potrebu da meri dužinu i prečnju? I naravno, da se boji žena. Naravno. Siri, ja znam da je ovo posljednja noć našeg bračnog života. Znam. Neću više vidjeti decu. Bićeš nemilosrdna, znam. Neću vidjeti Karin, Gretu, Putera. Znam. I mogu samo umreti. Ili preživjeti. Mogu preživjeti samo tako ako imam ženu uza se. Ne, otići ću u sirotište. Naći ću neku ženu koja tek što je rodila. Nek ima oko 25 godina, ne mora da bude lepa. Tvrda beba, grudi. Muž nepoznat, nestao. Raspitaću njeno dete. Praviću drugu decu. Bez njihove dreke ne mogu da živim. Eto vidiš, Marija, on to stvarno tako i misli. On mora da nađe novog roba, da ga ugnjetava. Da, da, to, eto to, to smo mi. Mi ugnjetene žene, mi, da, to. Ugnjet, pa, mi, kako možeš, mi? Pa nemaš pravo. Mi. Ugnjetene, pa nemaš pravo. Pa nemaš pravo, čak ni u ime onih koje su zaista ugnjetene. Nemaš, da je tu moja majka. Ta, izmučena, tolerantna. Ta zaista ugnjetena žena. Ta, moja majka, izmučena, ta tolerantna, ta zaista ugnjetena žena, ta mrtva majka, ma molim te. Siri, molim te, ne diraj moju majku. Ja hoću da znam samo jednu jedinu stvar. Siri, ne diraj. Hoću da znam da li ću ja 9. marta 1889. godine moći da doživim svoj nastup ovde. Siri, ne diraj moju majku. Ovog Dagmarinog pozorišta ili ne? Siri je u pravu. Da. Moje puti izuzetno ljesni. Ajde! Idemo od onog mesta, kad ona postaje svesna kako je njena prijateljica jednom htjela da je preotpre muža. Ajde! Idemo! Zato sam... na njenim papučama. Idemo! Zato sam... da izvezem... na njegovim papučama morala... da izvezem Lale. Da izvezem Lale. Ajde! Koje ne podnosim... jer ih ti voliš. Zato smo leti
morali da sedimo na obali Melavskog jezera. Jer ti nisi mogla da podneseš more. Moj sin je morao da dobije ime Eskil. Jer se tako zvao tvoj otac. Ja sam morala da čitam tvoje omiljene pisce, da nosim tvoje omiljene boje, da jedem tvoja omiljena jela, čak i čokoladu, koju ne podnosim. Ali, Siri, nije takav smisao, Siri. Tvoja... To je vezano s mržnjom. Tvoja duša. Uvukla si u moju kao crvu jabuku i ždrala je. Ždrala sve dok nije ostala neka ljuska sa crnom trulež. Ja sam pokušavala da pobegnem od tebe, ali nisam mogla. Ti si me paralizala svojim crnim očima kao zmija. Ja sam ležala na površini vode, vezanih nogu. I što sam više razmahivala rukama da se održim na površini vode, to si me ti sve više vukla dole, dok me nisi povukla na samo dno. I evo me gde lezim, gde si me čekala da me ščepaš kao ogromna crna kraba. O, kako te mrzim, kako te mrzim, o Bože. Nije takav smisao. Marija, molim. Ja sam tako strašno usamljena. Dobro. Usamljena. Gospodine Strindberg, komad koji ste napisali nije potpuno jasan. Znam. Ponekad deluje neistinito, a ponekad se prima kao neverovatna istina. A istina se probija iz pukotina, tamo gde niste uspeli da ih zapušite. Znam. Pa da, vi to znate. Znao sam da je sve izgubljeno. Hteo sam da napišem komad o tome kako će biti kad se ponovo sretnete. Posle operacije Satar. Da. I napisali ste komad o dvema ženama koje su volele odsutnog čoveka. Da. Iako ste znali... Znao sam da je sve izgubljeno. Hteo sam da napišem komad o tome kako bih želeo da bude. A kako biste želeli? Ponekad treba pisati onako kako bi čovjek želeo da bude. To bi moglo da pomogne. U stvari, osjećam se prazan. Kao ljuštura bez sadržaja. Prazan. Gospodine Strindberg, ono što ste napisali o braku izgledalo mi je istinito. Vi sami za mene ste najiskreniji čovek koga sam ikad srela. A opet stalno ste lagali, nikad vam se nije moglo zaista poverovati. Gospodice David, kad se u rupu bace dva pacova, oni pište, uzajamno se proždiru. Ja pištim, gospodice David. Izbacite mi iz te rupe. Shvatam. Ne. Ne shvatate? Ja sam u stvari voleo tu rupu. Sa mnom i Siri bilo je valjda kao sa većinom ljudi. Mi smo verovali da se uzajemno posedujemo. A sve vreme smo jedno drugom zavideli. Da nismo jedno drugom zavideli. Možda bi nam bolje išlo. A vi valjda shvatate da ćemo Siri i ja od sad živjeti zajedno. Shvatam. Pa smem li da vam priznam još nešto? Naravno.
Pa ja ne mislim o vama samo loše. Ni ja o vama. Jasno vam da ću u buduće morati da se borim protiv vas. Jasno, jasno. Moramo da produžimo ovu probu. Ne smemo odustati sad ovde. Gde smo se sasvim slučajno zaustavili. Moram, da. Imamo još jako mnogo da uradim. Da. Dobro večer. Izvinite, je li ovde trebalo da dođem? Da. Dobro večer. To je ovde. Možete da se pripremite. Hvala. Posle te noćne probe u Dagmarinom pozorištu, Kopenhagenu, sve se završilo. Jača sa Siri von Essen u glavnoj ulozi imala je premijeru 9. marta 89. i doživjela krah. Izvedena je samo jedna predstava. Strindberg se vrati u Švedsku i razvod je postao činjenica. Siri von Essen i Marija David nastanile su se prvo u Švedskoj, kasnije u Finskoj, gde je Marija posle nekoliko godina umrla od tuberkuloze. Strindberg je Mariju Karolinu David sreo još jednom. Desilo se to slučajno. U Lerkili 1894. godine. Ipak, nisu stigli jedno drugom bilo šta da kažu, jer je Strindberg u nastupu silnog gneva Mariju napao i gurnuje niz stepenice, tako da se povredila. Na suđenju koje je usledilo, bio je osuđen da plati novčanu kaznu od 135 kruna. Bio je to njihov poslednji susret. Kasnije nikad više nije video. Možemo. Molim vas, stanite. Vi ćete stati u sredinu. Izvolite.